Mir i stabilnost. Jedina vrednost koju moramo da branimo uz mir i stabilnost je sloboda i nezavisnost naše zemlje. Moramo da istrpimo provokacije različitih faktora u regionu, da pokažemo ne kukavičluk, jer im je jasno da kukavice nismo. Jasno im je da od njih nismo ni slabiji, već moramo da pokažemo stratešku pamet, opredeljeno za mir, da čuvamo našeg čoveka, da čuvamo naše resurse ljudske, da stvorimo prilike za demografsku obnovu u jednom trenutku za koju još niko nije pronašao univerzalno rešenje na nivou celog sveta. Iako se mnogi trude da to urade. Mi moramo da čuvamo mir, moramo da čuvamo stabilnost, moramo da sačuvamo živote naše dece, naših ljudi odraslih, moramo ženama i majkama da damo priliku da se raduju i da mogu da planiraju budućnost i da budu stub i države, i društva, i porodice, kao što su uvek bili. U skladu sa tim, i sada govorim i o drugoj tački oko evropskog puta Srbije, vojske Srbije i politike, u skladu sa tim, Srbija će da čuva svoju poziciju vojne neutralnosti. Nije je menjala pod velikim pritiscima, neće je menjati ni u narednih 10 godina. Vojna neutralnost donela je mnogo toga dobrog Srbiji, donela je ogromno poštovanje, pošto smo uvek govorili o onome što je loše. Da, plaćali smo cenu, jer nas neki nisu videli u svom kampu, u svom delu sveta, zato nismo mogli da dobijemo neka finansijska sredstva, zato su o nama pisani najodvratniji tekstovi svuda kako jedva čekamo da započnemo ratove na Balkanu, iako smo mi bili ti sve vreme koji su ćutali na sve provokacije, na proterivanje našeg stanovništva, na sve drugo, ne bismo li taj mir sačuvali, ne bismo li sačuvali suštinu obnove srpskog nacionalnog bića i identiteta sveukupnog. Mi moramo da snažimo našu armiju, ona mora da sarađuje sa svima. Uvek smo imali dobre odnose sa Ruskom federacijom, imamo sve bolje sa Narodnom republikom Kinom, mi moramo da gradimo i strateški i taktički dobre odnose i sa NATO zemljama, posebno sa alijansom, jer ne smemo nikada više sebi da dozvolimo da budemo žrtva njihovih napada, a više ništa u današnjem svetu nije apsolutno sigurno. Zato je za nas veoma važno da gradimo poverenje prema svima, da razgovaramo sa svima. Zato sam srećan kada čujem da smo imali vežbe na ovoj strani, na onoj strani. Odlično je što ćete, generale Mojsiloviću, da imate vežbu i u maju, je li sa NATO-om ili Amerikancima. Odlično, sa NATO-om imaćete vežbu, nastavite i sa drugim partnerima i sa svima, gradite poverenje, jer sve to doprinosi daljem očuvanju i unapređenju i mira i stabilnosti i obezbeđivanju sigurnosti za našu zemlju. Ali svakome jasno se kaže, Srbija ljubomorno čuva svoju vojnu neutralnost i to Srbija neće menjati. Gradite dobre odnose sa svima. Ne možemo da zaboravimo i nikada nećemo 99. ali život ide dalje i mi moramo da gradimo bolje odnose.